Raketni bacači koje su SAD isporučile Ukrajini toliko su precizni da sve ispaljene rakete mogu bukvalno da slete jedna pored druge, a ruske snage bi trebalo da se pripreme za moćne raketne udare koji im predstoje u narednim nedeljama, izvestio je popularni ruski blog Roman Saponkov. Reč je, naravno, o već nadaleko proslavljenom HIMARS-u, modernom višečevnom raketnom bacaču, projektovanom da ispaljuje precizne rakete na udaljenosti od oko 70 km. Juče sam slučajno bio svedok napada raketama ispaljenih iz HIMARS-a na Hrsan. Sve se desilo praktično pred mojim očima, objavio je Saponkov u ponedeljak na Telegramu. Mnogo sam puta bio pod vatrom, ali sam bio šokiran preciznošću ispaljenih raketa. Obično se rakete ispaljene iz višečevnih sistema rašire kao lepeza, ne padaju jedna pored druge, kao što je slučaj sa ispaljenim iz HIMARS-a. Ne mogu da poreknem utisak koji su na mene ostavili. Jasno, ovo je samo početak. Ukrajinci će raketama bombardovati Hrsan i druge pogranične gradove, posebno Belgarad. Oni će raketirati sva komandna masta i vojne objekte o kojima su prikupljali podatke u protekla 4 meseca, napisao je Saponkov. On je, međutim, upozorio svoje čitaoce da ne paniče, jer čudotvorno oružje retko menja tok rata i naglasio da se od Rusije može očekivati da vrlo brzo razvije kontramere.